Kosovo i Metohija ponovo su u centru političkih i bezbednosnih dešavanja koje se smenjuju gotovo iz dana u dan. U Zvečanu i na severu pokrajine kosovske institucije preuzele su objekte Železnice Srbije. Uklonjene su ćirilične oznake i istaknuta nova obeležja. Dok Priština taj potez predstavlja kao integraciju sistema, iz Beograda poručuju da je reč o jednostranom preuzimanju i nastavku pritisaka. Sve se dešava u trenutku kada počinje predizborna kampanja za izbore 7. juna, dok na severu već danima traju protesti zdravstvenih i prosvetnih radnika zbog hapšenja i postupaka protiv srpskih rukovodilaca. Istovremeno, političke poruke sa obe strane postaju sve oštrije, a teren sve napetiji. Koliko su Srbi na Kosovu i Metohiji danas izloženi pritisku institucija? Kakav je odgovor Beograda i zašto su reakcije međunarodne zajednice i dalje mlake ili, bolje reći, nikakve u odnosu na intenzitet događaja? O ovome danas razgovaram sa Danijelom Nikolić, predsjednicom Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju. Ona je gošća Uranka. Dobar dan, hvala vam na izdvojenom vremenu. Dobar dan, hvala na pozivu. I preuzele su, kao što sam rekao i u najavi, kosovske institucije juče železničke objekte na severu Kosova i Metohije. Sve se to dešava u danu kada počinje izborna kampanja. Kako gledati na ovaj potez? Pa to je očajnički potez Aljbina Kurtija. Ne možemo više da svedemo i, kao što ste rekli u najavi, svakoga dana imate neku novu informaciju sa Kosova i Metohije da je ugasio neku instituciju, zatvorio, skinuo ćiriličnu tablu, promenio naziv, pravdajući se integracijom, a u stvari to je samo jedan očajnički potez gubitnika koji prosto nema svoju politiku, nema šta da ponudi svojim biračima gotovo 2 godine. Kad kažete očajnički potez, što je očajnički? Kako? Aj prvo mi recite što je očajnički. Pa zašto je izabrao baš početak izborne kampanje? Zašto je izabrao taj dan i zašto je odlučio da baš, eto, železnice Srbije budu problem da se nešto uradi? Železnice Srbije su predstavljale problem da je on morao nešto da napravi da bi poslao signal svojim biračima. Dobro. I kaže da je on nešto uradio i da je još jednu instituciju u sistemu Republike Srbije pokušao ili hoće da integriše u takozvani kosovski sistem. Na pritiscima na Srbe i ovakvim činima, je li se samo takvim akcijama dobijaju politički poeni na Kosovu? Očigledno za njega i onako kako je on zamislio, da. A zar on već ne stoji dobro na Kosovu? Pa ne stoji kao što je stajao. I zašto kažem očajnički? Iz prostog razloga, zato što on vidi da prosto gubi iz dana u dan podršku. On je očekivao da će dobiti na kraju 60%. Mislim da neće dobiti 60%. Vjosa Osmani će mu uzeti jedan dobar deo birača, ali ne i pobedu na tim izborima, daleko od toga. Ali definitivno je ona neko ko mnogo zna. Jer je ona dugo bila sa njim u koaliciji, odnosno ne u koaliciji, dugo je bila u njegovoj partiji. Vratila se starom jatu i mislim da u tom smislu i ona želi sada da bude kamen u cipeli svom bivšem šefu. Ali činjenica je isto tako da sve ono što on radi ne donosi ništa dobro, pre svega ni za Albance, naravno za Srbe već znamo. 4 godine imamo ovako jedan istorijat gde možemo dnevno po 3-4 izveštaja i ono što okom kamere ne možete ni da zabeležite i prosto šta radi našim ljudima, ali definitivno ne stoji dobro ni među svojima. Znate, kad vi morate da date 2 miliona evra i sad svom pravda tamo da je navodno dao za turizam, u stvari ti daješ 2 miliona evra i izveš na sednici vlade da bi 147.000, koliko je prijavljeno, mada mislim da ih neće doći, ljudi iz dijaspore koji ne žive pod Kurtijem da dođu i glasaju na tim izborima. Znači, dao je 2 miliona evra za avionske karte. Znači, to je taj turizam. Tako, to je taj glasački turizam, lepo ste rekli. Tako da, eto, u tom avanturizmu i turizmu na kraju neće dobiti ono što je očekivao, zato što prosto još uvek nije počela, nije aktuelna sezona godišnjih odmora u zemljama Evropske unije.
od kojih on vapi, čije birače traži, da bi dobio tu podršku od 50-60% i koliko već. Tako da, ili recimo vi pompezno kažete, znate, potrebna nam je žandarmerija. Potrebna mu je žandarmerija zato što je on odlučio da brani Kosovo, ne zna samo od koga da brani Kosovo. Znači, upravo ta politika, kako smo mi, Beograd je taj koji napada, ubija, on nema mira, zbog Beograda mi imamo tako te oslobodilačke pretenzije i tako dalje, što naravno uopšte nije naša retorika. Naša retorika je dijalog, naša retorika je mir i da on sedne i ispoštuje ono što je dogovoreno. Međutim, sve radi kontra, to smo nebrojeno puta rekli, a s druge strane ima policiju koja kaže da uniformu dobili su jedan ili dva para pantalona koji dugo rade i to stalno menjaju i za doručak jedu paštete. Pa čekaj, sad ćeš ti kao da praviš jednu veliku, praviš žandarmeriju, ne znam od kojih para, a nemaš para za osnovnu policiju, one ljude koji tamo rade, koji kažu, eto dobijemo jednu paštetu i to nam je sve. Dobro, a kada on traži tu žandarmeriju? Ja se izvinjam, ali to je u stvari ono što on i upravo je sad, a onda se setim da zatvorim železničku stanicu, da bi upravo onom gladnom policajcu i onim gladnim stomacima u stvari zamaskirao priču kako je to srpska agresija na Kosovu, gde ja moram to da zaustavim i da se poštuje ustavni poredak takozvane Republike Kosovo. Dobro, u kojoj to meri prolazi kod građana Kosova albanske nacionalnosti? Više ne, na način na koji smo mislili. Činjenica da oni, to sam stvarno nebrojeno puta rekla, za razliku nekako od nas, taj nacionalni kod i tekako poštuju i ono što je njima bitno, pa sad možda jede oni paštete, ali znate, za njega je Kosovo republika, takozvano Kosovo republika i to je to. I oko toga oni nemaju neki problem. Međutim, tu su vrlo složni. Međutim, s druge strane, ako se pogleda njihova unutrašnja politika i ona njihova, kako bih rekla, realnost, jako su ogorčeni iz prostog razloga zato što je 25% nezaposlenost, penzije jako niske. Evo sad će on kao da podeli penzionerima nekakve pare pred izbore i tako dalje, da im poveća možda plate i sve ostalo, ali to je sve cilj kampanje. Oni su potpuno svesni toga. Drugo, 400.000 ljudi je otišlo sa prostora Kosova i Metohije među Albancima. Znači, to nije mala cifra. To su čije brojke? Prema kojim brojke? Njihova istraživanja sam čitala, tako da to uopšte nije naivno. Prosto, i onda ti šalješ da uplaćuješ 2 miliona evra za avionske karte da bi neko došao da te glasa. Pa što te ne glasaju onda ovi? Šta će ti 2 miliona evra za taj turizam? Eto, imaš ljude tu pa koji žive pod tvojom vlašću, pa neka te oni glasaju. Zaključio sam iz svega ovoga što ste ispričali da rezultat njegov na predstojećim neće izborima biti sjajan kao što on očekuje. Tako je. Dakle, nema govora o rastu, ali će biti pad, jel? Pa, verovatno biće pad. Ako nema te dijaspore koja je prošli put dolazila jer su izbori padali za praznike. Tako je, ali mislim da on neće osvojiti koliko je mogao, koliko on misli da će osvojiti sada, jer on je negdje, kažem, opet ne računa on na pad od 50%, manje od 50%, nego računa 60%. Dobro, on to radi, bilo da su izbori, bilo da nisu, taj pritisak na Srbe stalno postoji. Ali nekako čini nam se da, kako koji put se desi koja provokacija, da su nama ruke sve više vezane. Šta možemo mi da uradimo, šta Srbi dole uopšte mogu da urade? Ono što srpski narod, sa čim se mi sada suočavamo i na kraju krajeva ono što bi bilo idealno, kada bi srpski narod ne bi imao one odmetnute od našeg roda i kada bi mogao u jednom momentu da budemo svi zajedno, da nemamo one odmetnute koji žele da nam zapravo bacaju rovce i prosto negde ruše to naše jedinstvo, mi bismo zaista pokazali onako u pravom smislu te reči zube Aljbinu Kurtiju. Međutim, i dovoljno i sada sa snagom Srpske liste i za gledaoce i građane broj 119, 7. juna
će u stvari biti odgovor na mnoga pitanja, kao što i do sad. Narod je sve bio složniji i u tim nemogućim uslovima i kada je zaista nametnuto teškim uslovima, mi smo pokazali zaista da kao što mi dole kažemo, odavde nema nazad i prosto idemo napred. Nećemo dozvoliti ni Aljbinu Kurtiju, ali i Nenadu Rašiću da nam podriva to naše jedinstvo, nego ćemo upravo složno i jače dati podršku našim kandidatima, njih 25 koji je na toj listi. Naravno, građani će odabrati 10 najboljih i ono što je najbitnije jeste da ne dozvolimo Nenadu Rašiću da nam otme i ukrade taj jedan mandat, ali glasovima Albanaca, Bošnjaka, Turaka, jer pokazalo se i naravno mimo Ustava. Ima Srba koji glasaju za Rašića? Pa ima nekih Srba koji glasaju za Rašića. Ne mogu da kažem, ali to nije neki veliki procenat koji njega podržava, zato što on prosto, znate kako... A čemu se nadaju ti Srbi koji glasaju za Rašića? I ja se isto pitam čemu se nadaju. Šta te to natera da ti vodiš i staneš rame uz rame sa onom osobom koja je podržala politiku Aljbina Kurtija, koji hapsi naše ljude, progoni naše ljude, otima nam institucije. Šta te to navodi da ti onaj orao bude jači od trobojke? Jesu ti ljudi sa severa ili sa juga? Uglavnom više ih je sa juga, kad kažem više ih je sa juga. Postoji broj neki, ali koji opet kažem nije ni veliki. Nenada Rašića podržavaju uglavnom, on je dobio glasove Albanaca, ne toliko Srba. Tako da taj broj Srba koji ga podržava nije veliki, nije, kako bih rekla, presudan da on dobije taj jedan mandat. Više, kažem, to priznanje da mu se računaju glasovi od Albanaca, pre svega Albanaca i drugih, naravno, zajednica, ali opet ponavljam, šta je to i među ono malo Srba koji bi dalo podršku i koji daje podršku Nenadu Rašiću, šta te to navodi da okreneš leđa svojoj državi i pre svega političkoj partiji koja je iznad tog političkog okvira klasične partije nego ona koja ima taj nacionalni kod. Da. Kad ste malo prepričali i sad on traži žandarmeriju, misleći na Kurtija, i kad on s tim zahtevom izađe, kome se on obraća, kome on obrazloži zašto je potrebna žandarmerija? Na koji način se to... Ali evo, a rekli ste malo pre vrlo ovo što je simptomatično, tražite žandarmeriju, a ovamo ističete kako vam policija jede jednu paštetu. Pa to policija govori, to policija govori, to govore, pošto je taj policijski sastav prvobitno napravila PDK, to je stranka Hašima Tačija, i jako veliki broj ljudi u toj policiji, tada još odavno, kada je postojala integracija, odnosno predaje dužnosti od strane Euleksa i nadležnosti na kosovsku policiju nakon 2008. godine. Uglavnom je taj sastav, jer tada je bila jaka PDK, partija Hašima Tačija, koja je bila na vlasti, i taj sastav upravo čine ti ljudi. I sada kada vide šta on radi, a mnogo njih je napustilo službu iz prostog razloga zato što nemaju osnovna sredstva ni za rad, ne mogu da žive od tih plata, onda se postavlja pitanje, pa dobro, zašto ti ta policija ide, a on u stvari hoće da njih skloni kako bi doveo svoju poslušne momke koji bi tu za njega radili, ali od njegovih naredbi se ne živi, niti od njegovih pašteta. Tako da, čitala sam neki intervju koji kaže, pa dobro, šta ćemo bi ako on formira, ne znamo samo dakle mu ti novci, a mi nemamo da jedemo. Ali ono što ste rekli malo pre sa obrazloženjem da im je potrebna žandarmerija da se brani. Pa on se brani od Srba. To je politika, to je antisrpska politika. Ali ga pita neko od međunarodnih predstavnika, dobro, ko vas napada? Od čega se brani? Pa očigledno ga niko ne pita, zato što su mu apsolutno dozvolili mimo svih dogovora i sporazuma. Znate šta, mislim, za nas je jedina bezbednosna legalna struktura na Kosovu i Metohiji KFOR po rezoluciji 1244 i Kumanovskom sporazumu. Ali vidite da međunarodna zajednica ne pravi problem kada dobija dronove, kada potpisuje vojno-finansijski sporazum sa Turskom od 4 miliona eura, nabavlja barjaktare i sve ostalo, tako da to apsolutno nije problem. Kada ta ista zemlja koja naoružava ilegalne vojne ili paravojne snage na Kosovu i Metohiji, to je taj KBS, preteča toga je bio OVK, sa tendencijom da oni jednog dana 28. godine postanu vojska Kosova i naravno koliko oni žele da budu članica NATO-a, imate zemlju koja, kao što sam rekla,
finansira, naoružava KBS, a s druge strane na čelu Komandet KFOR-a po rezoluciji 1244 imate opet generala Uletaša, koji je iz Turske. Znači, jedna zemlja koja poštuje i rezoluciju 1244, a s druge strane tu paravojsku, ilegalnu vojsku, naoružavate. Da. Ali međunarodna zajednica, naravno, o tome ćuti, niko ništa ne govori, prosto kao on je prepušten sam sebi. Ne, nije on prepušten sam sebi, oni vrlo dobro znaju tako je šta rade i naravno mi nismo ni naivni da... A šta je sa institucijama na Kosovu i Metohiji koje su u srpskom sistemu? Šta je još tu? Ono što Aljbina Kurtija, odnosno Nenada Rašića, ono što je on obećao svojim biračima, ali mislim biračima albanske nacionalnosti, jer srpskim nije mogo, niti mu ko veruje, ono što je mogo da obeća jeste da će zdravstveni kosovski sistem integrisati, zdravstveni prosvetni sistem integrisati u kosovski sistem. To je negde njegovo obećanje još u prošloj kampanji, kako je rekao, bezbolno. I ono što je sada naravno uradio jeste da samo natera Aljbina Kurtija da pohapsi naše časne direktore iz zdravstvenih i prosvetnih ustanova sa obrazloženjem da oni utiču na volju birača i da oni na 30 dana moraju da budu zatvoreni. Nikakva, prosto jedna strašna odluka njihovog suda, odnosno Aljbina Kurtija i Nenada Rašića. I sad ja pitam one Srbe koji su negde možda podržali Nenada Rašića u takvoj odluci, da li ste srećni što su naši direktori Srbi zatvoreni od strane dugih cevi i te policije Aljbina Kurtija? Da li ste srećni što je Aljbin Kurti pohapsio vaše Srbe, vaše komšije, vaše prijatelje, vašu braću? I naravno ti protesti koji postoje u Gračanici i na centralnom Kosovu i Metohiji i svuda zapravo podrška su našim direktorima iz zdravstvenog i prosvetnog sistema zbog naravno odluke koju je doneo Nenad Rašić, a u delo je sproveo Aljbin Kurti. I sve je to prošlo da smo čuli mlaku ili gotovo nikakvu reakciju? Njih to ne zanima. Njih to ne zanima kao što ih ne zanima i dijalog. Znate šta? Kad kažete njih, na koga sad mislite? Mislim na međunarodnu zajednicu i dobrim delom Aljbina Kurtija dijalog ne zanima. To znamo, ali međunarodna zajednica nešto nije ni oštra. Ali do sad su bar pravili privid da ih interesuje. Pa na neki način da, ali obzirom da su apsolutno mlaki u bilo kakvoj reakciji, jer prosto oni misle da će na ovaj ili na onaj način moći da završe posao u ime i za račun Aljbina Kurtija. A čime se Evropa... Kršeći sopstveni dogovor, kršeći briselski sporazum koji je, kako bih rekla, sveto pismo u ovom slučaju, jel? Ali prosto za njih to ne postoji. Pa znamo da, 13 godina nemamo zajednicu srpskih opština. Marta Kos je bila u Prištini i nije pomenula. Kada se radi o Kosovu i Metohiji? Čime se bavi? Šta radi? Oni se ne bave previše Kosovo i Metohijom. Oni se ne bave tom temom iz prostog razloga zato što imaju neke svoje probleme. Ali ono što je na nama zapravo jeste da insistiramo na dijalogu, da insistiramo na pronalasku rešenja i da vidimo da prosto jednostavno te stvari zaustavimo. Vidite ovako, sada Aljbin Kurti hoće da formira žandarmeriju na severu da bi se branio ne znam od koga. Da li se neko iz međunarodne zajednice oglasio i rekao, pošto po briselskom sporazumu zapravo, takav jednostrani potez prosto i članu 9 briselskog sporazuma koji kaže da policijski sastav treba da uslikava etničku strukturu stanovništva. Dobro. Što znači da vi ne možete da pravite neku žandarmeriju gde će etnički tako sastav da vam budu svi Albanci, zato što etnički sastav severa pokrajine čine Srbi. Komandat regiona sever treba da bude Srbin po briselskom sporazumu. Znači, policija mora da oslikava etnički sastav stanovništva. Znači, jednostavno, oni se oko toga ne oglašavaju. Da li smatraju da je to prosto još jedan mamac predizborni ili izborni Aljbina Kurtija? Pa to hoću vas pitam, jer se ne oglašavaju zato što kažu pusti ga, ajde u kampanje, nek priča šta hoće,
Ili zaista što kažu možeš da pričaš, od toga nema Ne mogu da ništa? odmerim u ovom trenutku da li je to tako ili ne, ali definitivno sve ono što je negde naumio, on to i ostvari. A bez reakcije mlake, nekakve ili nikakve, međunarodne zajednice nekako sve prolazi. Ali kad vas pitam ovo šta radi Evropa i čime se bavi kada je Kosovo i Metohija u pitanju, evo, šta je bilo za vreme posete ove za proširenje komesarke Marte Kos? Bila je, ona je bila i jasno smo vidjeli da... Ona je došla u Prištinu jer lepo je rekla da želi da ona za dijalog i uvek ono, znate, za dijalog su potrebne dve strane, obe strane, sad kao mi nismo ta strana koja želi da nastavi dijalog, kako da ne, ali je bitno da je ona upozorila i to je njena dužnost, da mi trebamo naravno da nastavimo dijalog, ali zajednicu srpskih opština nije pomenula. A taj Brisel je garant tog briselskog sporazuma. Znači jednostavno da li lažu sebe ili nas. Osim Srba? Pa to je nešto na čemu mi insistiramo, zato što kroz zajednicu srpskih opština, to smo 1000 puta rekli. Je li vas iko čuje u poslednjih, evo, pola godine? Pa jako nas slabo čuju, ali na nama je da i dalje govorimo o tome, pa makar i mimiku. Samo ovde sam imao Vjosa Osmani je izjavila juče, vreme je da se izađe iz politike kolektivnog zamora. Kada ona kaže ovo, kome je upućena ova poruka? Ko se umorio? Jesu li to birači? Umorni od političkih kriza i nestabilnosti, znamo koliko je bilo izbora u poslednje vreme, ili političkim elitama koje se godinama funkcionišu tako što napetost i pritiske vrše na srpsku zajednicu i evo vi ste rekli malo pre, to je glavni način da se dobiju poeni među albanskom populacijom. Ovo pokazuje ovaj kolektivni zamor, da li to bio zamor političke elite, da li to bio zamor birača, kao što i je, jer imate 4 ciklusa za 1,5 dana, to uopšte nije ni malo, ni jednostavno. Prosto, ali šta god, kako god bilo, oni pokazuju krah svoje politike, pokazuju krah nečega što zovu državom. Oni nemaju mogućnosti i to je u stvari nešto što će negde u perspektivi prosto, bez podrške međunarodne zajednice, to bi nestalo za 24 sata. Nemaju šta da ponude svojim biračima i opozicija koja je latentna. Znate, oni su imali dovoljan broj, ne 28. kad su bili vanredni parlamentni izbori, nego pre toga, oni su mogli da naprave kakvu takvu vladu. Da li je sada u interesu i toj opoziciji da snosi neku vrstu odgovornosti za neko vreme koje dolazi? Ako me pitate koje vreme dolazi, pa neko vreme gde bi oni mogli da budu dovoljno jaki i kažu da mi smo uspeli da ostvarimo neke svoje, krenuli smo napred ka Evropskoj uniji, demokratskim vrednostima, poštujemo ljudska prava i tako dalje. Niko ne može, čak ni ta opozicija, da stane i preuzme tu odgovornost koja se zove izvršna vlast, vlada i da vode tu takozvanu državu. Tako da oni pokazuju svakim danom i ovaj 4. pa bit će i 5. Verujem da neće moći opet da sastavi vladu ili će opet imati problem da izaberu predsjednika, predsjednicu Kosova, tako da će to ići u nedogled i neko će tu morati da uvede one koji ih je u stvari i aminovo da postoje i negde napravio 2008. godine da uvede nekako privremeno stanje, neke privremene mere, jer ovo ne vodi ničemu. Kao što i njihova politika ne vodi ničemu, ni politika Aljbina Kurtija, ni svih onih prethodnih. Tako da, suštinski, bez nekog iz međunarodne zajednice ko bi, to sam izjavila, sedao na galeriji i rekao ovo vam je predsjednik, ovo vam je premijer, ovako treba da vam izgleda Skupština, oni ne mogu ništa da urade. Prvi put imaju šansu da nešto naprave sami, evo 5 puta, već 4. ulazimo i u 5. ciklus. Pali su na tom ispitu nekoliko puta. Zato što niti ima prava, niti ima pravde, niti ima demokratije, niti ljudskih prava, niti znaju šta znači to, ni ljudskih sloboda. Ali ono što je nama važno jeste, i ovo je zaista prilika, da ja pozovem sve naše ljude da zaista politika podela je nešto što nas i kroz istoriju prosto lomilo. Ovog puta je potrebno
i još jednom, a to smo pokazali, Srpska lista je deo naroda, Srpska lista je, kako bih rekla, stranka iz naroda i svi ti ljudi iz Srpske liste i naši kandidati i rukovodstvo Srpske liste prosto nosi, ima tu taj znak jednakosti sa svim ranama, tugom, srećom i svemu što se dešavalo na Kosovu i Metohiji deli sa srpskim narodom. I ovog puta to je još jedna prilika 119. 7. juna da zaista pokažemo snagu našeg jedinstva, naše trobojke i ono što srpsko srce nosi, a to je pobeda. Dobro, ajde kad ste već to spomenuli, šta će biti onda u ovoj kampanji koja, koliko ima, 10 dana? Najkraća, da mogu. Šta će biti u fokusu Srpske liste? U fokusu Srpske liste je jedinstvo, očuvanje našeg ognjišta. U fokusu Srpske liste će biti i u samoj kampanji snaga naroda. Ne možeš da naslomiš Aljbine Kurtiju, koliko god ti bude želeo i to ćemo zapravo pokazati. Da može da uradi sve što mu god pada na pamet, ali srpsko ime i prezime da izbriše sa Kosova i Metohije neće moći. Koliko god i ta snaga i masovnost i izlazak na te izbore će pokazati i dati mu jasan odgovor. I predsjednik Srpske liste Zlatan Elek poručio je na mitingu u Žitkovcu, kojim je ta stranka... Da, juče je počela kampanja u opštini Zvečan. Da, počela predizbornu kampanju, da su danas više nego ikada potrebni jedinstvo i sloga Srba, jer samo na taj način Srbi mogu da opstanu na Kosovu i Metohiji i da na izborima 7. juna treba da pokažu da stoje u svoju državu Srbiju. Elek je dodao da ti izbori predstavljaju referendum na kojem građani treba da kažu da li su za Srbiju i Srpsku listu ili za Kurtija i njegove plaćenike. Hoće li izbori 7. juna doneti novi raspored političkih snaga? Negde ste spomenuli malo pre da će Vjosa uzeti veliki deo tog njegovog kolača. Pa ona će uzeti, ali ne i pobedu, ali neće biti dovoljno. Sad pitanje je da li će PDK, odnosno stranka... Hoće li uzeti Vjosa dovoljno glasova da sa nekim drugim iz opozicije može da parira? Ona ima podršku, pitanje je sada koji će odnos snaga imati PDK, to je partija Hašima Tačija, a sadašnja stranka Vjosa Osmani je bila treća prošlog puta na izborima i ona je nekako uvek bila tas na vagi da se ozbiljno razmatrala situacija i da su ozbiljno radili na tome da formiraju vladu. Opet kažem, jednostavno nema opozicija tu snagu jedinstva. Pitanje je da li će partija Ramoša Haradinaja preći cenzus. To je pitanje. Koliko će tu tih birača uzeti partija sadašnja Vjosa Osmani. Ona ima podršku dela tog krila OVK, odnosno ljudi koji podržavaju partiju Ramoša Haradinaja, Hašima Tačija i tako dalje. Zato što oni duboko veruju u taj američki san. Oni su ih napravili, a misli da Vjosa Osmani ima tu bezrezervnu američku podršku. Ona to tako predstavlja, dok je Aljbin Kurti nema. I iz tog razloga oni očekuju da će ona možda napraviti, da njenim dolaskom u bivšu partiju i vraćanjem, da će ona napraviti približan rezultat koji je imala, odnosno procenat koji je imala stranka PDK na prošlim izborima. Ali sigurno uzet će jedan deo, ali ne dovoljno da može da u koaliciji sa nekim drugim strankama napravi vladu, da potpuno odmetne Aljbina Kurtija, to neće moći. On će imati jedan priličan procenat, ali opet kažem ne dovoljan da formira vladu i da oni ponovo krenu u to. To mi je jako zanimljivo što ste rekli da ona taj deo OVK, Haradinajeve i Tačijeve stranke, dobija na tome da je dobra sa Amerikancima. Porodica Jašari, oni i tekako neguju te vrednosti njihove oslobodilačke i oni zapravo sa porodicom Jašari, ona bira sa kim će koga da podrži. I brat Adema Jašarija je 28. decembra, kada su imali vanredne parlamentarne izbore, njega je pozvala Vjosa Osmani i on je podržao Aljbina Kurtija. Ali vi ste videli kada se on pojavi, nije bitno koja je politička stranka, svi dolaze da skinu kapu i pozdrave onog koji je zapravo snimač. Hoće li sad podržati njega? Pa ja mislim da da. Kurtija? Ne.
Vjosa Osmani. A čekajte, ali kažem, njega je dovela Vjosa Osmani da podrži, pošto je Vjosa izašla sa Kurtijem zajedno 28. decembra. Sada već ne izlaze zajedno, nego izlaze svako za sebe i onda će on biti na... Ali čekajte, je li dovoljno da vi nekoga uverite da ste dobri sa Amerikancima, da imate podršku Amerikanaca tako što ćete se jednom, dva put slikati u nekom prolazu? Pa nije se ona 2 puta, 3 puta slikala u nikakvim prolazima. Ona ima priličnu podršku njihovu zato što je ona prvo američki student. Ona i tekako to ceni, međutim, bez obzira da li administracija predsjednika Trumpa nju podržava i to. Pa dobro, ona je tu pokušala u stvari da napravi sebi i otvori sebi put. Iako smo svi tada pitali ko plaća ulaznicu od milijardu, ali okej. Eto, ali i bez dogovora sa premijerom tada njihovim, ali je suština u tome da ona želi, da je ona tu sebe vidjela kao jednu kartu koju je dala da bi mogla da neko utiče na Aljbina i kaže, znaš šta, ona je sadašnja predsjednica tog takozvanog Kosova. Tako ljuta, raspustila je, kao što se sećamo, parlament i naravno dekret dala koji je mimo njihovog zakona i onda se zato išlo na izbore. Suštinski, oni će sami, znate kako, neka rade šta god hoće, to je samo odraz onoga da su, kako god bilo, jedna veštačka tvorevina koja ništa ne liči, jedno društvo koje nije spremno ni da ceni, poštuje demokratske vrednosti i da poštuje suživot jednog naroda. Oni imaju jednu onu politiku koja je tada bila jedan kolosek, naročito Aljbin Kurti, to je politika deve, to je politika, to je nacistička politika i politika koja bi trebalo da očisti sve sa tendencijom da jednoga dana dođu, kao što kažu i po njihovim tamo štampi i portalima piše, da dođu do Niša, da naprave tu veliku Albaniju i tako dalje. To je nešto što ne donosi dobro nikome. To je nešto što ne donosi dobro regionu, a najmanje, ono što je najtužnije jeste što oni koji nam stalno govore o poštovanju ljudskih prava, oni koji nam stalno govore o demokratiji i stalno nam stave... Zatvaraju oči kad se krše drugom narodu, jasno. Zatvaraju oči kada neko ima pretenziju da napravi jednu veliku državu, tu takozvanu veliku Albaniju na tlu slobodarske Evrope. Hvala. Hvala. Na razgovoru idemo na najvažnije vesti.